Otkrića bez granica. Jedan, dva, tri, četiri. Pa meni je to oko kilometar. Centar Oluje je udaljen oko 1 kilometar. A kako si to izračunao, Alex? Jednostavno, dovoljno da izbrojiš koliko sekundi prođe između munje i grmljavine. 1, 2, 3, 4, 5. Zvuk se prostire brzinom od 330 metara u sekundi. Izbrao sam 5 sekundi. To znači da grom udario na 1,5 kilometra odavde. Shvatam. Čekaj, možda bi trebalo da uzmemo u obzir i brzinu svetlosti. A zašto, Alex? Ako već brojimo sekunde između munje i grmljavine, trebalo bi da možemo da izmerimo i vreme pre munje. Zvuči logično. Ali za to treba da znamo brzinu prostiranja svetlosti. Ali ti nemaš pojma o tome. Možda, ali sam veoma pametan. Čekaj malo. Kladi se da Ginny može da nas posavetuje. Zdravo, Ginny. Zdravo, klinci. Kakvo nevreme, srećom pomera se olujni front. Čula sam da se interesuje brzina svetlosti. Sve ću vam objasniti. Svetlost. 3. deo. Za svetlost su milenijumama vezane mnoge tajne. U 5. veku pre naše ere stari Grci su već znali da se svetlost kreće pravolinijski, ali da se prelama i odbija. Grčki filozof Aristotel je smatrao da je brzina svetlosti neograničena. Čekaj, šta je ono podrazumevao pod neograničena? Smatrao je da nema vremenske razlike između trenutaka kada se svetlost pojavljuje i kada je mi vidimo. Čudno, ja sam mislio da ipak prođe neko vreme, vrlo kratko. Jesu li Grci uspeli da dokažu da je brzina svetlosti neograničena, Ginny? Postavio si pravo pitanje. Nažalost, stari Grci nisu imali nikakva sredstva da obave merenja brzine prostiranja svetlosti. Pre 1000 godina arapski naučnik po imenu Al-Hazan je prvi utvrdio da je brzina svetlosti, mada veoma velika, ipak ograničena. Priznao je, međutim, da se to ne može nikako dokazati. Znaš, pitam se, da li je uopšte moguće izmeriti brzinu svetlosti i kako to da se izvede? Galileo, astronom, fizičar i matematičar, prvi je to pokušao. Galileo, zar nije on dokazao da se Zemlja okreće oko Sunca? Tačno. Ako pročitate Galileove dijaloge, pročitat ćete ovakav razgovor. Evo dakle mog pitanja. Da li se svetlost kreće i prostire trenutno ili joj je za to potrebno neko vreme? Trenutno, sasvim sigurno trenutno. Dokaze za to često nalazimo u svakodnevnom životu. Na kakve dokaze vi to mislite, gospodine? Uzmim za primjer top koji posmatramo iz daljine. Možemo da vidimo da je đulo ispaljeno pre nego što čujemo grmljavinu topa. To dokazuje samo jedno, da je brzina zvuka manja od brzine svetlosti. Ja sam čvrsto ubeđen da brzina svetlosti nije nemerljiva. Čak sam izveo neke eksperimente da to i dokažem. Najpre treba izmeriti rastojanje između dve dovoljno udaljene tačke. Merili smo vrlo precizno. Ja sam sa prvog položaja poslao svetlosni signal svom pomoćniku, a on mi je, čim ga je spazio, poslao odgovor. Ako bismo bili u stanju da izmerimo vreme za koje svetlost ode i vrati se, možemo na osnovu poznatog rastojanja da izračunamo brzinu prostiranja svetlosti. Jesi li spreman? Jesam. 1, 2, 3... Dakle, reci. Koliko je vremena proteklo?
Oj, Dobro, pokušat ćemo ponovo. važi. 1, 2, 3. Prebrzo je to za mene, umorio sam se. Previše sam star za ovako što. Jadni Galileo, pokušao je što je mogao. Vjerojatno strategija nije bila baš najbolja. Upravo si, zato Galileo nije uspeo, ali je njegov princip bio ispravan. Znači da se Galileo nije uzelo trudio. Verovatno su kasnije dobro iskorišćeni. Naravno, nekih 40 godina kasnije slučajno je otkriven način da se izračuna brzina svetlosti. Slučajno? Slučajno. Desilo se to dok je posmatrao Jupiterove satelite koje je otkrio baš Galileo. Riječ je o Olafu Remeru, čoveku koji je prvi izračunao brzinu svetlosti. Primetio je da ti sateliti nestaju iza Jupitera u različitim intervalima. Ta pojava se zove eklipsa i dešava se u ravnomernim i tačnim razmacima. Dolazimo do zaključka da se nova eklipsa javlja na svaka 42,5 časa. Međutim, događa se i sledeće. Primetio sam da između dve eklipse u razmaku od 6 meseci dolazi do odstupanja od 22 minuta, odnosno 1305 sekundi po mojoj proračunskim tabelama. I drugi naučnici su primetili ovo odstupanje, ali je jedino Remer uspeo da objasni razlog. Moje lično mišljenje je da ta razlika od 22 minuta nastaje zbog toga što kada se Zemlja i Jupiter približe, svetlost brže stigne do nas, a kada se udalje, onda dolazi do ovog kašnjenja. Drugim rečima, svetlost za 1320 sekundi prelazi rastojanje jednako promeru Zemljine orbite oko Sunca. U to vreme smatralo se da je prečnik orbite oko 277.000 kilometara. Kada se to rastojanje podeli sa 1320 sekundi, dobije se brzina od 210.000 km u sekundi. 210.000 km u sekundi? Tačno toliko. Samo danas znamo da je ovo bilo dosta neprecizno. Zar je proračun bio netačan? Nije proračun, nego u to vreme bilo veoma teško precizno izmeriti velika rastojanja. Međutim, malobrojni naučnici su prihvatili Remerovu teoriju. Ali zašto? A njegovi proračuni su ubedljiviji od Galileovih. Da, ali naučnici nisu hteli da veruju proračunima zasnovanim na astronomiji. Tražili su merenja na zemlji. A da li je to bilo moguće? Pa siguran sam da bez neke posebne aparature nisu mogli da odu dalje od Galileovog eksperimenta. Tačno. Prošlo je punih 200 godina dok sredinom 19. veka nije napravljena odgovarajuća aparatura. Francuski fizičar po imenu Louis Hippolyte Fizeau je napravio mašinu zasnovanu na velikom ozupčenom točku. Posmatrao je svetlost koja je prolazila kroz zupce na točku i odbijala se o ogledalo udaljeno 8 kilometara. Eto, sad ću vam objasniti. Da vidimo najpre šta se dešava kada se točak ne okreće. Okej, kreni. Gledaj. Svetlost sveće prolazi između dva zupca na točku. Odbija se o ogledalo i vraća se natrag. Sad ćemo da zavrtimo točak. Ako se točak okreće polako, svetlo se, zahvaljujući svojoj ogromnoj brzini, vraća kroz isti procep. Ginny, još te vidim. Sad povećajmo brzinu rotacije. O! Šta se dešava? Ne vidim ništa. Pusti me da ja probam. O, ovo je baš zanimljivo. Ako se poveća brzina rotacije, svetlo se vraća kroz sledeći procep u odnosu na onaj kroz koji je izašla. Tako se svetlost i dalje vidi. O! Alex, dođi da vidiš. Evo i mene. O, neverovatno. Dok jedan zub prođe i zakloni svetlo,
Zrak svetlosti je prešao 16 kilometara. Fizo je na osnovu brzine točke izračunao je da je pri tome proteklo 19.000 delova sekunde. Znači da je svetlost prevalila 16 kilometara za 19.000 delova sekunde. Što znači da je brzina Približno 310.000 kilometara u sekundi. 310.000 km u sekundi. Manje više. Kasnije Francuz po imenu Foucault upotrebio mnogo precizniju aparaturu i odredio da je brzina svetlosti oko 299.000 km u sekundi. I to nije sve. 1882. godine Amerikanac Michelson izračunao je da je brzina svetlosti tačno 299.853 km u sekundi. Michelson je kasnije doradio proračun i utvrdio precizniju vrednost od 299.798 km u sekundi. Hej, o čemu razmišljate? Pa bilo bi lepo kad bi mi Michelson pomogao oko domaćeg iz matematike. U tom slučaju bi morao da se vratiš u 19. vek. Dobro, da uprostimo. Možemo da smatramo da je brzina svetlosti oko 300.000 km u sekundi. Pa to je lepo okrugao broj, vrlo je važan u nauci, zar ne, Ginny? Ne samo da je važan. Hajde da vidimo koliko je to velika brzina. Najveća brzina koju može da postigne čovek je približno 10 metara u sekundi. Od svih životinja, gepard je najbrži. On postiže brzinu od 30 metara u sekundi. Najbrži vozovi se kreću brzinom od 80 metara u sekundi, a mlazni avion za sekundu pređe 250 metara. Konačno, brzina koja je neophodna za lansiranje raketa je 11 metara u sekundi da bi mogla da se oslobodi zemljine sile teže. Apollo 11 je do meseca stigao za 6 sati. A svetlost je za isto rastojanje potrebno malo više od 1 sekunde. Stigne do meseca za 1 sekundu. Tačno. Mesec je udaljen od Zemlje 384.000 kilometara. Tako? Kada bi svetlost kružila oko naše planete, obišla bi je 7,5 puta samo za 1 sekundu. Neverovatno! Vrti mi se u glavi od pomisli na to. Teško je zamisliti da isto može da se kreće tom brzinom. U pravu si. Sad mi je jasno zašto su ljudi u antičko vreme verovali da je brzina svetlosti neograničena. U stvari, čudi me što ljudi i danas ne misle tako. Slažem se. Ja se ne slažem. Šta? Ranije ljudi nisu imali instrumente za merenje velikih brzina kojima danas raspolažemo. U pravu si. Dakle, pošto svetlost može da obiđe oko Zemlje 7,5 puta za svega 1 sekundu, može se reći da je obiđe jednom za 1/7 sekunde. Svetlost putuje od Sunca do Zemlje 8 minuta, što znači da su sunčevi zraci koji sad padaju na nas stari već 8 minuta. A sad je došao trenutak da malo skoknemo u svemir. Svemirska sonda Voyager, kojom su naučnici upravljali sa Zemlje, je poslala važne podatke o našem sunčevom sistemu. Sonda je podatke slala elektromagnetnim talasima, ali pošto su oni veoma slični svetlosnim zracima, i oni su na Zemlju stizali brzinom od 300.000 km u sekundi. Dakle, kada se sonda približila Saturnu, bio je potreban 1,5 sata da signali sa nje prevale 1,5 milijardu kilometara od Saturna do Zemlje. Proxima Centauri zvezda je najbliža našem sunčevom sistemu, a udaljena je 4,2 svetlosne godine. To znači da je svetlosti potrebno 4 godine i 3 meseca da sa nje stigne do nas. Promer naše galaksije je 100.000 svetlosnih godina. Galaksija Andromeda Nebula, koja je najbliža našoj galaksiji, udaljena je preko 2 miliona svetlosnih godina. Najudaljenija nebeska tela za koja danas znamo udaljeno su oko 14 milijardi svetlosnih godina. Brzina svetlosti nije tako velika da prevali ta rastojanja. Tačno. Ne, svetlo je potrebno toliko vremena zato što su rastojanja u svemiru ogromna. Opet si u pravu, Ginny. Jasno vam je, dakle, da je brzina svetlosti zaista ogromna, mada nije bezgranična. Aha. Ali ako je brzina svetlosti konačna, zar nije moguće postići veću brzinu? To je logičan zaključak. Uostalom, naučnici, atletičari i piloti stalno obaraju brzinske rekorde, jel tako? Ipak, uprkos tome, veće brzine nema. Ako ti kažeš, Ginny. Brzina svetlosti ima granicu, ali ta granica se ne može preći.
Neverovatno. Hajde da vam pokažem još nešto što će vas iznenaditi. Gledajte. Znate da kada se lopta baci iz kola u pokretu, ona će se kretati većom brzinom nego da je bačena iz kola koja stoje. Međutim, kada je svetlost u pitanju, ništa se ne menja bez obzira da li je izvor u pokretu ili stoji. Brzina svetlosti se ne menja, iznosi 300.000 km u sekundi. Bez obzira na vrstu izvora svetlosti, njena brzina je konstantna. Ne samo da je brzina svetlosti najveća moguća brzina, nego mi se čini da imaš još neko iznenađenje. Upravo si, Alex. U našem univerzumu brzina svetlosti je jedna od osnovnih konstanti. Razumeš li me? To je malo komplikovano. U astronomiji se rastojanja mere jedinicama koje se zovu svetlosna godina. Uostalom, od otkrića teorije relativiteta znamo da je brzina svetlosti konstanta. A misliš na Einsteinovu formulu E jednako M puta C na kvadrat? Tačno. Teorija relativiteta je utvrdila postojanje izvesnog fenomena za koji do tada niko nije znao. To jest da vreme ne protiče jednako za svakoga. Po njoj vreme je nekako razvučeno ili elastično. Jesi li sigurna da je tako, Ginny? Naravno. Sve te čudne fenomene biste mogli da vidite kada biste se kretali brzinom svetlosti. Međutim, to je nemoguće, a za neke posebno. Eto zašto te čudne fenomene ne možemo da vidimo u životu. Reci nam, Ginny, da li bismo mogli ikako da uđemo u taj neverovatni svet? Nije to tako teško. Treba ga samo simulirati. Simulirati? Kako? Nije tako složeno. Treba samo imati malo mašte. Einstein nikada nije video te čudne fenomene, ali zato je imao snažnu maštu i intuiciju. Slušajte, hajde da vas povedem na putovanje u relativnost. Krenimo odmah! Hej, Ginny, ovdje mi sve izgleda baš sasvim obično. Izgleda obično, ali brzina svetlosti je ovde svega 30 km na sat. Možeš juriti brzinom svetlosti i na biciklu. Gle, vidi ko dolazi. Deco, hoćete li da se provozate sa mnom? Ne baš. Nega hvala, spljošten je ko palačinka. Hej, nisam uopšte spljošten. I stvarno, sad je opet normalan. Čim se zaustavio, učinilo nam se da je pljosnac jer se kretao. To je jedan od efekata relativiteta. Da znate da ste i vi meni malo pre izgledali kao pljeskavice, ali sada izgledate sasvim Ali normalno. zar taj utisak ne izaziva kretanje? A mi se nismo uopšte kretali. Dobro, pokušat ću da vam objasnim. Vi sebe ne vidite onako kako vas on vidi. Iz njegove perspektive mi smo se svi kretali. A sad, pre nego što krenem, treba da podesim sat. Sada je tačno 3 sata. I kod mene je toliko. Krećemo. Vidiš, Alex, više nismo spoljošteni. Pravo si, Kim. Gospodin Einstein mi sad izgleda normalno, mada se sad svi krećemo. Tačno, ali se sada svi krećemo istom brzinom kao i gospodin Einstein, pa nam se ne čini da je on spljošten. A sad, pogledajte oko sebe, deco. Sa naše tačke gledišta sve oko nas se kreće. Međutim, kako se i mi sami krećemo, onima pored kojih prođemo izgledamo spljošteni baš kao i oni nama. To je jedan od primjera Einsteinove teorije relativiteta. Stvari izgledaju drugačije u zavisnosti od tačke gledanja. Polako, dečice. Ja više nisam tako mlad i pun snage kao vi. Zastanimo da se malo odmorim. Dobro, gospodine Einstein, ali krenuli smo pre samo 3 minute. Stvarno? Sudeći po mom satu, krenuli smo pre 10 minuta. Pogledaj koliko je sati, Alex. Ne razumem. Ubeđen sam da je moj sat pokazivao tačno vreme kad smo krenuli. Kladim se da tvoj sat žuri, baš i kao sat gospodina Einsteina. Ne grešiš. Ne žure satovi, nego smo se kretali različitim brzinama, tako da oni pokazuju različito vreme. Čini nam se da sat gospodina Einsteina žuri samo zato što je on išao sporije nego mi. Zamislimo sada da smo se ukrcali u Space Shuttle koji može da leti brzinom svetlosti 300.000 km u sekundi. Sigurna si da nećeš sa nama?
Umorila sam se od trke za čudnim fenomenima koje ne razumem i ne umem da objasnim. Onda ćeš nas sačekati ovde. Da, nećete se dugo zadržati. Dvanaest sati kasnije. Ogladneo sam, prijela bi mi užinica. Ostavio sam užinu na zemlji, vraćamo se. Dvadeset sati kasnije. Hej, Kim, gde si? Vratili smo se, zaboravili smo da ponesemo... Aleks, tako sam se zabrinula. Dugo sam vas čekala, čitavu večnost. O, kako sam se zabrinula. Ko je ova starica, Ginny? Samo trenutak. Leteli smo brzinom svetlosti 24 sata i... To je ravno 70 godina na zemlji. 70 godina, čekala sam vas 70 O, godina. mala moja sestrice, Kim. Moj brat Aleks. Oprosti. O, moj stariji bratu. Za tebe su sve ove godine u Space Shuttle kratko trajale. Smiri se, sve je relativno, nismo starili istom brzinom. Znam i ti si znao šta će se desiti, uradio si to namerno. Namerno! Pa sve je to relativno. Šališ se! Namerno si me ostavio ovde jer si hteo da se sve ovo Pa desi. nisi htjela da pođeš, a nije tako, Ginny. Aleks je u pravu. Sad ste oboje protiv mene. Bežimo odavde brzinom svetlosti. Ni to vam neće biti dovoljno.